Milan Kaloper je momak od 16 godina koji je preko noći ostao nepokretan. Dijagnostikovan mu je tumor kičmene moždine i porodici Kaloper je rečeno da operacija nije moguća. Otpušten je kući nepokretan od struka na dole i nikakva nada nije postojala da će ikada više prohodati. Igrom sudbine, srećom ili pukom slučajnošću su došli do doktora Milenka Savića. Ovo je njihova priča. Dakle, kraj 2015. godine, Milan, tada zdrav 16-godišnjak, je došao kući sa slabom pokretljivošću donjih ekstremiteta, je li tako? To je petak bio. Faktično, da, petak je bio. Došao je, posle je vukao levu nogu. On je radio svojevremeno vežbe zbog skolioze i pomislili smo da je tu nešto uradio, neko po toj šot metodi, da je nešto da se ušinuo ili nešto. Rekao, proći će tebe to, možda je samo upala mišića ili nešto. Sačekali smo da prespava, u subotu već nije mogao da ustane iz kreveta, završili smo na dečijoj bolnici. Vrlo brzo su oni ustanovili rengen, CT, magnetna, da se pojavio neka promena na tom petom pršljenu, da je neki tumor ili već šta, laički ovako rečeno. Uputili su nas na jedno ovde u Beograd na lečenje, gde su nas polovinom decembra primili. Vrlo brzo je urađena ta prva neka operacija, da li je to samo bila operacija kako je nama rečeno ili biopsija, posle koje je ponuđeno da ide na neko dalje lečenje uz traženje da se nalazi biopsije šalju za Bolonju, gde je svetski centar koštenih tumora, da oni potvrde da li je u pitanju maligni ili benigni tumor. Odlazeći na patologiju u klinički centar Beograd, susreo sam doktorku Jelenu Soptu, koja mi je predala te pločice da ih dalje nosim i koja je u nekom neformalnom razgovoru spomenula i povezala nas sa doktorom Savićem, obavila taj razgovor, zakazala prvu tu neko naše viđenje, tad još ovde bila Alfa Medika, gde sam ja dolazio i doktor je na osnovu onih prvih nalaza odmah rekao to je osteoblastom i ovde je potrebna hitna operacija. I eto, 29. decembra je operacija urađena. Pre toga ste planirali za Bolonju, je li tako? Pre toga smo planirali za Bolonju i negde u inostranstvo, jer kao kod nas ne postoje takvi stručnici, čak je doktorka Sopta rekla u jednom trenutku, kaže, zašto da idete tamo negde preko kad imamo čuvenog doktora Savića koji je čuvenije u Evropi i u Americi nego ovde kod nas. Kog ona lično nije ni poznavala, jel' tako? Da, posle se ustanovilo, posle se ustanovilo da je ona, da se oni samo, eto, usko sarađivali preko tih rezultata biopsije, čuli se telefonima, ali zvanično, ne znam da li ste se posle upoznali, ali do tada se nisu poznavali zvanično. Doktore, kada ste videli prethodne analize, oni su došli ovde kod vas, uspostavljena dijagnoza. Da, mi smo tada imali, sada imamo pacijenta koji hoda i sa kojim smo se pozdravili i pitali kako je, a pre tih 6 godina smo imali pacijenta za koga smo razmišljali da li uopšte da mu se da šansa da ponovo hoda i da živi normalan život. Zbog čega je bila dilema, jer je prema mišljenju tada tih preliminarnih snimaka radilo se o jasnom tumoru kičmenog stuba, relativno loše lokalizovano, dakle pozicija u grudnom delu kičme sa pritiskom na kičmenu moždinu i sa deficitom koji je bio tako drastičan, dakle nemogućnost hoda. Bila je dilema o čemu se radi, koja je vrsta tumora, ali zahvaljujući i doktoru Sopti imali smo taj preliminarni utisak histološki, a i radiološki. Tako da je ta dilema, odnosno ta sugestija doktorke Sopte da se radi o osteoblastomu, dakle to je
vrlo specifičan tumor koji je zahvata dominantnu kost i koji jedino može da se izleči radikalnom operacijom, što u stvari znači uklanjanje tumora potpuno do granice zdravog tkiva. Gledano tehnički, međutim, kada se pogleda, kada se videlo da je taj tumor u grudnom delu kičme, dakle na sredini tela, da zahvata i kičmeni stup i da se širi u okolno tkivo, bila je dilema da li je taj glavni hiruški princip lečenja moguće postići, dakle, napraviti operaciju, a da granice budu potpuno čiste, dakle, da se tumor kompletno izvadi. I on je u tom razmišljanju, dakle, on je samo, to sada naravno ne zna, je bio u toj, dakle, da li da mu se pruži šansa ili da se zaključi da je to, nažalost, inoperabilno i da se pusti da živi tako sa tom oduzetošću. Srećom, dakle, imali smo, eto, i tu dozu, ajde, tih rekao, i hrabrosti, i odlučnosti, i uverenosti da ipak ta medicina i ta tehnika koja nam je bila ovde na raspolaganju, rekli smo da, operacija ovde, ne Bolonja je bilo negde vani. Ja sam objasnio roditeljima i njemu samo je bio tada mlađi, naravno da je sve aspekte operacije, dakle, i njenu tehničku komplikovanost, a i ono što takva vrsta tumora nosi po biologiji, dakle, jedna vrlo nezahvalna operacija, nezahvalan tumor koji je, rekao bih, podmukao, ako tako se kaže. Dakle, on je relativno lokalizovan, ali je vrlo invazivan i vrlo je otporan na sve druge vidove zračenja, lečenja, uključujući zračenje, nož, hemioterapiju. Dakle, tumor koji jedino može da se pobedi, odnosno da se reši operacijom. Velika operacija koja zahteva, naravno, veliki trud te hiruške ekipe, ali i razumevanje roditelja i samog pacijenta i, naravno, njegovu spremnost da taj postoperativno dosledno sprovede i da ono što, rekao bih, možda najvažnije bilo da, jednako kao što sam ja verovao da je to moguće uraditi, da i on i familija veruju to. I isto tu neku vrstu poverenja, odnosno to jedno obostrano razumevanje postigli i u tu operaciju smo ušli vrlo uvereni da će to biti u redu. Iako je to, naravno, i ako bi razmišljali na stavovima i u svetu, u Japanu, Americi, Nemačkoj, Švajcarskoj, to je vrlo, vrlo ozbiljna operacija. Ali mi smo imali, eto, tu kad možda i to dalo ovako spektakularan rezultat, da smo, što je bilo apsolutno jedno sigurnost, poverenje i potpuna uverenost da će sve biti u redu. I bilo je, hvala Bogu, kao što vidite, i vi sada, dakle, što i on sam pokazuje, dakle, u jednu vrlo, vrlo ozbiljnu operaciju, u koju čak, eto, to moram da kažemo, nisu ni druge kolege imale, hajde da kažemo, poverenja. Dakle, postoje jedan stav da je to inoperabilno, ne rešio. Mi su napisali da je lečenje završeno i da... Lečenje završeno. To u prevodu, naravno, nije napisano, rečeno, ništa, idi sada i gledaj sam šta ćeš, odnosno u prevodu ništa, idi i tako živi dok koliko može. Ta njegova mladost pre svega, a i to saznanje da ipak hirurgija ima tu neku, ja bih rekao, moć, da nekada i naizgled izgubljene slučajeve i naizgled nerešive rešava. I
Ja sam lično bio svestan da je to veliki, veliki zahvat, zahtevna operacija, ali opet sam znao, ako ja to ne pokušam, i ako ne pokušam to, da je stvar jasno izgubljena i da on, evo sad možemo kažemo, taj život je, nije život dečko koji je tada imao 15 godina, da je potpuno oduzet, a ne samo neurološki, taj tumor dalje raste i u jednom trenutku bi i život došao u pitanje, dakle, da nisam mogao da se pomirim s tim, da i ja, ajde rekao bih, potpišem, ti si izgubljen i eto, za vrlo kratko vreme nećeš ni fizički biti tu, realno bez hoda i u kolicima taj život, ajde da kažemo, nije ono što on očekuje. On je u tom trenutku kada je došao u bolnicu bio oduzet već od struka na dole. Da, on je bio potpuno, znači potpuno oduzetost, ta paraplegija, što opet je po nekim shvatanjima izgubljena stvar i odnosno veliko je bilo pitanje i ako se napravi tako dobra operacija, da li će uspeti da oporavi kičvenu moždinu i hod. Na našu sreću i eto, na sreću preka njegovu, on je uspeo da dobije pokret u nogama, da povrati hod, da hoda samostalno, iako je to pre operacije u kojoj sam ja radio, relativno dugo trajalo. Dakle, ta dilema šta raditi, koja je vrsta tumora, da li ići van ili ne. Dakle, jedno da kažemo, gubitak vremena je postojao, ali kada smo se videli, ja sam rekao, ako se radi operacija, momentalno. Dakle, što pre, jer smo već u tom nekom zaostatku, u tom nekom tajmingu već kasnili, ali i zaista smo to, znači, pred novu godinu, dakle, nismo vodili računanje o tome što je to već ta novogodišnja i predpraznična euforija i raspoloženje, napravili smo zaista brzo operaciju i, eto, ja sam siguran da smo, da je ta operacija bila bukvalno u poslednjem trenutku, ako ne kažem, u poslednjim minutima. Eto, toliko je to bilo na granici i gledajući po tom njegovom stanju pre operacije i sada, da smo bukvalno koristili te poslednje minute koje su bili ostali da se uradi operacija sa ovakvim ishodom. Naravno, operacija može se uradi i kasnije, ali je ono što je za njega, a i inače za hirurgiju važno, da ne cenimo uspeh po tome da li je uklonjen tumor. To je bilo važno, naravno, radi njegovog daljeg života, ali da vrati tu slabost i izgubljen hod, dakle, snagu nogama, jer to je onda pravi uspeh. Dakle, da ako već radimo, da radimo tako, da uradimo, da on bude dečko koji će živeti potpuno normalan život. Vi u tom momentu roditeljima niste mogli ništa da garantujete, ali ste bili jedini koji su hteli da pokušaju. Oni su vam poklonili poverenje. Jeste li vi verovali da će posle godinu dana doći na svojim nogama? Vidite, to je sada zaista delikatni deo te priče. Ja sam njima vjerojatno ostavio utisak nekoga ko u to veruje i ko to može da uradi. Ja sam bio odlučan da to radim. Mada sada mogu da kažem da je jedna vrsta i moje strepnje je bila. Ja sam verovao da ću taj tumor ukloniti bez posledica i bezbedno. Ali ono što je bila moja dilema, koju ne može ni jedan hirurg da zna, da li smo to vreme, da li smo u pravom trenutku uradili operaciju, odnosno da nije izgubljeno previše vremena i da nije kičvena moždina previše oštećena. I to je bila ta moja
sumnjali, ja to nisam, naravno, roditelj rekao, rekao sam da je ishod moguće da bude dobro, ali da budu spremni da ako se ne povrati hod dovoljno, da je to posledica toga što je već previše bilo oštećeno. Srećom, tako kad ja to kažem da je i možda bilo malo te neke više sile i sreće da je tumor uklonjen kompletno, a da se on fantastično oporavio. Pitali ste me da li sam verovao da će na toj kontroli za godinu dana biti već na nogama. Iskreno, ja sam očekivao možda duži oporavak. On je se oporavio zaista mnogo, mnogo brže nego što je sam i ja očekivao i što je, da kažem, neka medicina, da kažemo, beleži i kako ukazuje. Dakle, jedan odličan oporavak, ali je, kažem, on je možda u tom periodu bio najvažniji ključni, jer je zaista i on sam verovao u to da će sve biti dobro i onda imao jako veliku volju i uverenje i želju da se što brže i što bolje oporavlja. Moram da pomenem da je za tako delikatnu hirurgiju operacije jako važno da se naravno uradi operacija, da uradi za kasnije u tom postoperativnom periodu u kome ima puno problema, saznanje da je oduzeta velika operacija, ponovo stajanje noge, uporna fizikalna terapija, mukotrpno to podizanje. Dakle, jako je važno da pacijent to podrži, da hoće to da radi, da ima jedno uverenje, da ne izgubi volju i ubeđenje da će se oporaviti i naravno to isto važi i za familiju. Mi smo ovde imali tu neko idealan sklop jedne krste ličnosti samog pacijenta, jednu atmosferu koja je sve, da kažemo, pozitivno sugerisalo, su ljude koji su pozitivno razmišljali i dobili smo jedan jako, jako dobar rezultat. Malo je doktor sa nama tu malo jednostavnije objasnio i malo to se našalio s nama, rekao baš na ovome maketi ovog izvadio je samo pršljen. Kažu, mi ćemo to ovako izvaditi, jedan pršljen, pa ćemo ugraditi tu malo veštački. I kažu, naravno, te će dati sve uslove za jedan brz oporavak. Niste očekivali da će 6 sati trajati operacije? Ne, zaista nisam 6 sati negde. I novu godinu ste proveli ovde svi zajedno. Da, novu godinu smo proveli svi zajedno, zahvaljujući Atlas bolnici i rukovodstvu Atlas bolnice. Proveli smo ovde novu godinu, doček, dobili smo jelku, poklone, sve bilo ovde kako treba. 3 dana smo bili tu, čekali doktora da se pojavi za sledeću tu prvu kontrolu. I onda je doktor čak preko njegovih veza nas spustio u Sokobansku na rehabilitaciju i tamo je Milan proveo 6 meseci. Rekli ste da je prvo bio u kolicima, pa je hodao uz pomoć hodalice, da, pa uz pomoć štaka, pa ste mu kolicima, na kraju i to uzeli. U kolicima, onda je u hodalici, pa onda 2 štake, pa 1 štaka i na kraju smo bili u Banji Koviljači. Onda je jednom ja uzmem štaku jedno veče i kao probaj i on me tad prohodao. Čak jednom na kontroli kad smo bili, baš je Milan ovde sedeo, kaže doktor, ajde vidim kako ustaneš, nije, kao vidi, ti možeš da stojiš. A već na sledeće, posle godinu dana, isto Milan, nije doktor nešto radio na kompjuteru, pisao, Milan je ušao, prošao tamo, seo, ja sam seo tamo. I kaže, ajde da vidim, dečko, kako ti možeš da stojiš i kako stojiš, Milan ustane i prohod. Doktor, ono da se kaže, ono je bilo čudo, kaže, pa ovo je neverovatno. Niste očekivali tako brz napredak? Da, apsolutno. Znači, verovao sam da će se oporaviti, ali tako brzo, jer bukvalno to što priča otac je na svakoj kontroli ja sam bio više nego iznenađen, naravno, pozitivno, jer je taj oporavak njegov iz kontrole u kontrolu bio fantastičan, odnosno odličan. I to su ti trenuci gde i taj 600-satna operacija i to razmišljanje, dilema, znate, neko je sugerisao da ide van Srbije da se leči, sada bilo šta da se, ne daj Bože, da je desilo, da se
komplikovalo. Znači, uvek bi neko rekao, e, pa da je otišao negde, možda drugačije. Tako da, sve ta i sama ta šestosatna operacija koja je ekstremno zahtevna, sve to padne u vodu i, bude, i sve to bude olakšanje kada vidite dečka koja ima nekako još nije punoletan i koji je pre nekoliko mjeseci bio u kolicima sa smužden, naravno potpuno sve mu se srušio i gdje ga vidite kad me ga redi da proverimo tu snagu nogama, on ustane i kaže šta treba još? Kaže, čekaj, ti hodaš? Kaže da, potkaj pa prasiča. Slobodane, jeste li znali za odnos cena tih operacija u inostranstvu i kod nas? Da. Bili ste spremni da, Da, bili smo spremni na inostranstvo i na to, tako da. Čak smo čuli za neke operacije koje je doktor izvodio u inostranstvu i za sve to, tako da. Ne u tom trenutku, kad smo se odlučili da dođemo ovde, da je došlo, to je bilo ono momentalno samo razmišljanje. Doktorka Sopta me u petak povezala sa doktorom Savićem. On je rekao mogu da ga primim u ponedeljak i u ponedeljak operacija. I tad se zadesilo baš da je ovaj turski predsjednik bio ovde u Beogradu, pa smo putovali 4 sata do ovde, tako da je operacija održana za utorek. A svaki dan je bio produžetak neke agonije i svega toga. Jesu, radili smo na tome da se što pre, kad smo se odlučili da se uradi, ali ih pominjao šestosatno, da kada je sada, da, tada sam ja pojednostavio roditeljima šta planiramo. Dakle, upojmen je tačno jedan ceo pršljen, uključujući i njegove te, kažemo, prednje delove, i, dakle, i to telo pršljena i zadnje elemente. Tako da je kičme zajedno sa tumorom koji je bio zahvatio taj pršljen. Tako da je kičmena moždina koja je bila potpuno pritisnuta, ostala slobodna, a između susednih pršljenova, gornjeg i donjeg zdravog, postavio sam jednu mrežu cilindričnu titanijumsku koja menja taj pršljen i drži distancu i stabilnost u prednjem delu kičmenog stuba, a od pozadne sam stavio šafove koje sam ušefio 2 donja i 2 gornja zdrava pršljena, tako da on sada ima potpuno čvrstu, stabilnu kičmu, može da hoda, da stoji, da se savija i Bože zdravlja, da se bavi i sportom, dakle da živi jedan potpuno normalan život. Ta dilema i naravno da pacijenti kada, nažalost, ko ima tu situaciju da je mlad, da ima bolest koja je granično lečiva, dakle, može da se leči, ali zahteva velike napore, veliku, da kažemo, medicinsku tehniku za koju se misli da u Srbiji nema uslova. To je ono što je možda pored toga što prikazujemo jedan odličan ishod lečenja, da se kaže da za sve druge pacijente, kojih nažalost takva je priroda, takav je život, da to se ti tumori kičme se javljaju u nekom procentu i realno su naravno u medicini, da jedan veliki broj naizgled neizlečivih tumora, odnosno pacijenata, može da se leči ovde, u Srbiji, uspešno, potpuno jednako, gledajući protokole lečenja, kao što se to radi bilo gde u inostranstvu, da li to, kažem, Japan ili Amerika, bilo gde. A znatno povoljnije. Da, i ono što je, naravno, vrlo važno, mnogo, mnogo povoljnije. Ne samo, naravno, pre svega što te to gledano u tom koštanju je neuporedivo jeftinije, ali je i drugi delovi, drugi aspekti. Ako pacijent ide bilo gde u inostranstvo, njemu treba da putuje familija, rodbina. Drugo se postavlja pitanje kad se završi operacija, te kontrole,
Znači, ako odete bilo gde u Francusku, vi morate da putujete u Francusku na kontrolu, da pričate sa Francuzima na francuskom ili engleskom, koji opet je i za ljude koji razumeju jezik teško shvatiti te neke delikatne pojmove i opšte jedan utisak. Znači, teško je nekada i na srpskom Srbinu objasniti, kamoli na stranom jeziku. Dakle, puno toga je loše skopčano sa lečenjem u inostranstvu, kažem, kad se, i da se izuzme cena, nego u Srbiji. I da je i sama, kažem, sama ta činjenica da je neko ovako uspešno izlečen u Srbiji, ohrabruje i druge pacijente koji nemaju para. Oni su srećom, eto, ili su, oni znaju kako su u tom trenutku pravili tu kalkulaciju, ali ima ljudi koji i da hoće, znači nisu u stanju da izdvoje nekoliko stotina hiljada evra da se leče u inostranstvu. Država, nažalost, vrlo sporadično i selektivno to pomaže, tako da to saznanje za druge pacijente da je on operisan ovde, fantastično, ohrabruje i kažu odlično, odlično. Eto, imamo tu mogućnost da, ne daj Bože, kad se razbolili ili koji su bolesti, da se leče. Dakle, jedna ta nada da i kad izgleda sve izgubljeno, nije izgubljeno. Je mnogo, mnogo važna u životu, a posebno u medicini. Tako da je, eto, ovo i napor, neki apel, da kažemo, da i lekari, nažalost, srećom ima, kao što je doktor Kasota, koja veruje u našu medicinu, u naše lekare, i eto, to u konkretnom slučaju mene samo, ali lekari da veruju da ovde to može, i te neke malo finese, ako nam fale, da se napravi napor da to popravimo ovde, da možda tih para koje odlaze vani u Tursku, Nemačku, Ameriku, da se od tih para to što nam fali podigne, popravi, obezbedi i da sve pacijente, uključujući te sa najtežim bolestima, lečimo uspešno i dosledno i ovde u Srbiji. Dakle, to je apel i na, odnosno, ovo je sada i prikaz ili, da kažemo, obaveštenje za lekare koji možda ne znaju, koji možda u dobroj nameri ne znaju da ovakva operacija može da se uradi. Radimo ovde i teže, kompleksnije stvari. Dakle, to je to poruka, kolege, vidite, to se radi ovde u Srbiji. U ekipi je bili, su bili sve Srbi, anestezijolozi, instrumentarke, i medicinsko osoblje, i lekari. Dakle, ovaj je čovjek operisan da je u Srbiji, da kažemo, srpskim znanjem i srpskom pameti. Dakle, prije nego što se bilo ko odluči ili bilo kome sugerišete, sugerišu, idite vani ili to je nemoguće, da ipak zastanu i da razmisle, čeka, ipak da vidimo, možda može, da se raspitamo i da, a može. Dakle, to je još jedno. I kompleksnije od ove hirurgije se rade, dakle, kompleksni tumori saktuma, gde se ceo saktum uklanja, rekonstruiše. Nedavno smo imali jednu takvu operaciju koja je takođe fantastično prošla. Dakle, ozbiljna ta onkološka hirurgija kičme se radi tu i, eto, hvala Bogu, pacijenti su, i mi smo naravno, ali ono što nam govori da je to dobro, to što su pacijenti, jedan ogromno broj pacijenta je zadovoljan i oni nam dolaze upravo ovako, govore hvala, super, vratili se nam život, spasili se nam život i tako. Nakon 5 godina, da. Evo, sad mi ove, kaži šta te ne znači ove titanije, šta kažeš da je ove kao? A, da kada je zagrana da će imati najskuplju ogrlicu. Malo i šale, ali ja bih dodao da je ono što je doktor rekao, od porodice zavisi sve.
od porodice dalje oporavak. Od porodice zavisi, mi smo imali zdravu porodicu i zdravu, onu širu porodicu koja je pomogla možda finansijski i sve ono da mi ovo izdržimo, a i pomogli su posle ovako ovaj, nekim svojim primedbama, nekim svojim usmenim željama za oporavak. Mada mi smo tu u oporavku, em što su mi dali sve od sebe, devojčice iz njegovog razreda, bila je tu i Nataša Kovačević umešana u tu priču i masa ljudi ovaj, koji su pomogli da, ovaj, naravno, moram da pomenem i to osobulje u Sokobanskoj, koje je zaista bilo ovaj, fair, korektno i dalo sve od sebe da postignemo ovakve rezultate. I mi vam se svakako zahvaljujemo što ste došli. Verujem da je i vama drago da vidite doktora. Kako da ne? Koji je u to vreme pristao da operiše Milano. Za ovako nešto uvek da ga pohvalimo doktora, uvek bi došli tako da... Da, ja sam rekao da iskoristimo priliku i da zaista napravimo tu da se vidimo. I sada je ovo više nisu kontrole u pravnom smislu reči, ovo je sada zaista viđanje da sve to što bi rekli naši ljudi ne zaboravimo i da čujem i ostalo kako dalje živi, kako škola, kako napreduje, jer oni sada sa te medicinske strane rešen, tumor je kompletno uklonjen, moje zdravdečko i sada to pričamo i to sad čujem, to je oko devojaka, to ćemo kada se isključe kamere, malo detaljnije to, o tome pričamo, ali je, znači, eto, došla i do te faze da sada razmišlja i o devojkama, što je naravno dobro i što je sasvim deo tog njegovog odrastanja i života. I da ima jedan kvalitetan i zdrav život. Da, zaista je ovaj, preko noći je odrastao, on je bio bukvalno dete. Ovaj, možda da kažemo da je to nekom psihičkom razvoju kasko, razmažen, bukvalno je bio. Nemoj ti, tata će, ovaj, i sve to. I onda je ovo kad je došao ovde, bukvalno bilo za njega sve novo. I onda je, em što je ostao ovde prvo u Atlasu pa u Sokobanjskoj, ali ovde ima Acu i Marka kao medicinsko braće, to je bilo. Zaista, pa svih se sećamo, Ljubica, fizioterapeut je radila, pa ova mala devojka, jer Mara reče da se zove, da, Mara, ona je tad prve svoje radne dane provela sa Milanom. Prvo dežurstvo imala sa njim za Novu godinu. Ništa, hvala vam najlepše. Hvala što ste došli, hvala što ste podelili ovo sa nama. Doktoru takođe hvala na izdvojenom vremenu. Bilo bi zadovoljstvo i da nadam se čujemo i njegovu priču, a da ujedno ohrabrimo sve pacijente, da, druge pacijente koji, nažalost, ako imaju sličan ili ovakav ili sličan problem, da ima rešenja da ovo što je rekao otac, da kada mora da veruju, da imaju podršku svakupne porodice, da oni veruju i da se upuste u nešto što je zaista teško i za pacijenta i za lekara, ali eto, srećom, imamo puno uspeha i nije nemoguće. Dakle, i kad izgleda da je nešto izgubljeno, verujte mi, nije. Izlečivo i kod nas. Dakle,